I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu horror priče. Pre početka bacite like, subscribe i zapratite me na Instagramu marašx3 _official za još, a mi se odmah bacamo na video. Ovaj put ćemo istražiti jednu od najstrašnijih i najmračnijih misterija koje su potresle jedno napušteno mesto. Priča ukratoj školi u kojoj su učitelji učenici nestajali, a hodnici postali proklati. Ali pre nego što nastavimo video, pišite mu u komentarima da li se sećate mojih prvih videa sa malo lošim kvalitetom. Ako se sećate, pišite u komentarima koji vam je bio omiljeni i da li bi se nekada vratili u tu nostalgiju sa početka. A sada se vraćamo na priču. Pre nekoliko meseci čuo sam za staru školu koja je stajala usred napuštenog naselja. Deca su nestajali bez traga, učitelji su dolazili samo da bi nestali, a školske prostorije bi bile mračne i napuštene decenijama. Iako su svi znali da je ta škola zabranjena, moja znati želja me je natrala da uđem sa Mikijem, koji je uvek bio spreman za avanturu. Otišli smo do te škole, proverili smo sate istražujući hodnik, ali nešto nije bilo u redu. Drugi stariji predmeti, čudne senke na zidovima i najgora tišina koja je bila previše zlokovna. Nikad nisam izbacio taj video koji sam snimio s Miki Gacom jer sam ga obrisao i zaboravio da nismo trebali da ga izbacujemo jer smo satima istraživali te hodnike, ali nastavit ćemo na priču, tako da nikada nisam mogli da vidite taj video i bukvalno smo otišli na 2 sata odavde, bukvalno. Toga nastavljamo. Tog trenutka čuli smo škripu stepenice, za nas niko nije bio tu, ali koraci su se ubrzavali. Ubrzo smo se našli u učionici gde su se vrata zatvorila samo od sebe i tada smo je videli. Ženu u crnoj haljini sa dugačkom kosom koja je prekrivala lice. Njene oči su bile prazne ali duboko, u njima bilo je nešto zle energije. Mik je počeo da viče, ali nije bilo odgovora. Moje noge su bile kao od betona, a atmosfera je postajala sve teža. Žena u haljini je dolazila ka nama, a na podu su počeli da se pojavljaju čudni simboli. U tom trenutku shvatili smo da smo upali u neku vrstu začaranog ciklusa. Škola nije bila samo napuštena, ona je bila zarobljena u svom prokletstvu i satanizmu. Pokušali smo da pobegnemo, ali škola nije bila samo zgrada, bila je nešto više. Ni dan danas ne znam da li smo iz nje izašli, jer ona nije bila samo mesto, već nešto što je živjelo kroz nas. Da li su učitelji i deca nestali ili su zarobljeni? To je to što se tiče ovog videa. Vama ako se svidio, bacite like i subscribe. Zapratite mi su marašx3 _official još. A mi se vidimo u narednom videu. Pos!